doktoricama. Kad sam bila mala, stalno kao ću da eto, idem lečim ljude tako po kući i to. Da, imam slobodno vreme, trenutno. Slobodan dan. Da, slobodan dan za početak, da. Uzrečicu nemam. Trudim se i kad mi se pojavi nešto da to odmah eliminišem iz govora. Omiljena knjiga, ajde neka bude, pa ne znam, ajde neka bude Idiot, trenutno. Nasmejan u ovom radosnom poslu, okruženo dragim ljudima koji su i sad tu.